prvi baci kamen. Čopava! Aha, kraće joj leva noga! E, neće se tako čopava nikada udati, ne džaba joj veliki mirac i svi očevi novci. A čula sam da je otac davao silne dukate koji kakvim lekarima, samo da je naučena! U Mladenačkom centru za kulturu i turizam na programu je pozorišna predstava Zaboravljene u produkciji Beoarta u režiji Marije Milenković. Igraju Katarina Radivojević, Ana Franić, Vaja Dujović i Nina Nešković. Ova predstava, kad je reč o Mladenačkom centru za kulturu i turizam, ima i humanitarni karakter, jer prihod od ulaznica biće uplaćen za oporavak Nevene Vujić, koja je ranjena u tragičnom događaju u Duboni. Predstava se bavi ulogom žena u društvu ili možda bolje reći o nepravdi prema ženama kroz srpsku istoriju. U predstavi igra Katarina Radivojević s kojom razgovaramo za naš portal. Pa evo, na neki način večeras ste u Mladenovcu, možete li da nam približite ulogu, kažem da nam približite i za one koji nisu vidjeli predstavu ili koji planiraju? Da, naša predstava je vrlo edukativna. Ona govori o ženama koje su učestvovale u Velikom ratu na razne načine. Obradili smo sudbinu četiri žene, naučnice Mileme Marić-Einstein. Ja uvek volim da kažem, ona možda nije bila učesnik u Velikom ratu, ali je možda imala i najveći rat od svih, a to je rat sa Einsteinom. Druga je Nadežda Petrović, slikarka, za koju svi već znamo da je bila i bolničarka u Balkanskim ratovima i u Prvom svetskom ratu je umrla kao bolničarka od tifusa. Imamo Jelenu Frottingham-Lozanić, koja je bila supruga našeg jednog od najvećih dobrotvora Amerikanca, Johna Frottinghama, koji se rodio u Njujorku i bio je možda jedan od prvih bankara na Wall Streetu, a inače porodično bio bogat. Oni su zajedno, njih je Pupin upoznao, kada je ona došla da skuplja priloge za Crveni krst u New York. Ja sam inače tu celu temu načela i obradila dok sam radila u našem konzulatu u New Yorku. I oni su poslali 25 saniteta vagona bolnice na Solunski front. Oni, Jelena Frottingham i njen muž, a posle toga su otvorili 6-7 sirotišta po celoj Srbiji nakon Prvog svetskog rata i na taj način obrazovali puno naših devojaka i utrli im put njihovo dalje. Tako da su potpuno zaboravljeni nakon Prvog svetskog rata i onako čim je došao Drugi svetski rat i komunisti, oni su nekako još dodatno doprineli njihovom zaboravu. Imamo, o njoj se najmanje zna, zato sam malo i odužila priču, jer oni su zaista, njeno ime skoro da nigde ne postoji. Ona je inače bila i ćerka Sime Lozanića, našeg prvog akademika, koji je učestvovao sa našim kraljem na dogovoru u Versaju. kada je bilo sklapanje Jugoslavije. I tako da je ona u tim posleratnim događajima sa svojim mužem puno pomogla našoj toj prvoj Jugoslaviji. I imamo Milunku Savić, o kojoj možda i previše da pričam, već nju smo nekako uspeli kroz zadnjih par godina da rehabilitujemo. I eto, znači obradili smo naučnicu, umetnicu, dobro udatu gospođu, jel, bogatašicu, i koga sam zaboravila, ratnicu. Stiče se utisak da je ovo predstava, rekao bi tako, o ženi kao, pa reći ću, društvenoj žrtvi. Jeste, žena je, ovde smo obradili žene koje su potpuno zaboravljene, bile u našem društvu, osim ovih nekih koje smo, eto, sad naprasno rehabilitovali poslednjih godina, da, ali ja mislim da je žena u našem društvu generalno žrtva i dan danas, možda više nego pre 10 ili 15 godina. Svedoci smo velikog nasilja u našoj okolini, a posebno tih femicida koji se dešavaju, ali sad nećemo o tome, eto, mi smo to, pokušat ćemo na vedri način, eto, da našim igranjem sav prihod od karata doniramo za slučaj devojčice koja je izgubila ruku u mladenovačkoj tragediji i masakru. Tako da ovde se više bavimo ženama i osvetljavamo šta su one sve uradile za svoj srpski rod i narod i obrađujemo čak i jednu Amerikanku koja se zove Ruth Farnham, koja se ovde borila, koja je bila tako jedna aristokratkinja iz Njujorka i koja je došla, bila bolničarka, iz bolničarke jedina žena koja je postala vojnik.
Rekao bih, nama se nekako događaj nižu kao na filmskoj traci uopšte, da li lepi, da li loši, ali evo, kada sam krenuo ovamo, setih se to. Baš na neki način vezuju lepe uspomene za Mladenovac. Zašto to kažem? Setio sam se festivala na kojem ste dobili nagradu. Jeste, to je bio festival Walter Fest. Da, ja sam dobila nagradu za ulogu Cone u filmu Nečista krv i eto, baš sam se rado vratila ovde da igram predstavu. Prošle godine sam bila i u žiriju festivala, tako da Mladenovac je lep, sladak, a tako blizu Beograda, zato je nekako uvek... Nekako, tu smo i blizu, tako blizu, a tako daleko. Je sad to daleko, ja ne znam, ali meni je ovako deluje vrlo blisko u svakom pogledu. I ono sad, ono, klasika kad nekog pitamo, pa šta je to aktualno, šta je to što radite... kada je u pitanju ova predstava, filmski život, pozorišni život. Pa ovako, ja imam neke planove i evo, pojavit ću se, o tome jedino mogu da pričam, imam neke planove o kojima još ne možemo pričati dok se to ne otvori. To je sad najnovije vreme, vrlo popularno da se ne priča do premijere. Ali eto, igrala sam u seriji... Pa ne znam, jednostavno su takva pravila, ali igrala sam u seriji Radio Mileva, novi lik koji se pojavljuje je Lela, tako da eto, tu će me naša publika vidjeti. Mnogo predstava, mnogo pozorišnih, mnogo filmskih, evo ova večerašnja predstava u Mladenovcu ima i taj humanitarni karakter. Razgovorio sa gospodinom Brankom Miloradovićem, direktorom Mladenovačkog centra za kulturu i turizam. Brzo ste i vi reagovali kada je u pitanju ova situacija. Pa to nas je sve iznenadilo, šokiralo i morate u trenutku da donosite neke odluke, morate u trenutku da prepakujete programe i mislim da smo to uspeli brzo da uradimo i čak da se snađemo dosta dobro i dosta brzo da reagujemo sa Katarinom sa kojom imamo sjajan odnos kao ustanova. Dogovorili smo da ova predstava ide u humanitarne svrhe. Mislim da sama tema predstave i odgovara jednom ovakvom događaju, tako da ćemo to večeras, vidim da je interesovanje jako veliko, što znači da su građani reagovali lepo, a i mi smo tu kao ustanova da čuvamo zajednicu, da se borimo za zajednicu. Da iskoristim priliku pre predstave, šta je to što je aktualno? Bilo je tih događaja, bilo je i pozorišta za decu, bilo je i filmskih hitova. Pretpostavljam da vi na neki način pravite on kalendar za narednih nekoliko meseci, bez obzira što ulazimo u onaj tajming letni. Mnogo programa je bilo. Sad smo završili ovo mađarsko pozorište bilo sa predstavom Idiot. To je jedna velika i zahtevna predstava koju smo na sreću ovde imali. Večeras imamo Zaboravljene, dolazi 39 stepenika iz Buhe, a pre toga lepo ste se setili da smo prvi put organizovali dečiji pozorišni festival, ali pravi festival sa selekcijom, žirijem. To je u stvari ideja Hubača i mene da stvaramo u Mladenovcu tu novu publiku koja će da prihvati u budućnosti ovaj veliki teatar u jednom dejstvu. Dakle, moramo da edukujemo decu, da beže od ove propasti koje viđaju u medijima, da se okreću pravim vrednostima. Mislim, to je naša misija. Sad, koliko ćemo uspeti u tome, ali je bitno da na tome radimo. Ono što bih želeo da kažem, mi krajem maja završavamo sa svim programima i ono što je meni nekako najveći izazov, u junu počinje rekonstrukcija ove sale. To je sad nešto aktualno za nas. Aktualno, rekao bi, iznenađujuće neke veste. O čemu se konkretno radi? Radi se o tome da imamo jednu prelepu salu, ali koja je zaslužila da bude renovirana, da dobije novi izgled. A na osnovu toga što kod nas, kažem, negdje između 36 i 40 hiljada ljudi prođe kroz ovu ustanovu godišnje, zaslužili smo Mladenovčani da imaju zaista jedan novi, lep prostor i mi ćemo od juna da krenemo u to. I ja se nadam da ćemo do septembra, do Walter Festa, da startujemo sa jednim potpuno novim, sa jednom novom salom, bioskopskom i pozorišnom i da će sugrađani to jako lepo da... Ne bi mi znalo da nešto se odvije i ovde, imate dovoljno prostora i napolje u bašti, ako bude možda programski događaj. Po pravilu, zna se, od juna meseca publika i onako ide napolje, teško ih je vratiti u salu i sezona pozorišna se tad završava. Producenti filmski ne izbacuju svoje velike hitove u letnjem periodu, zna se da je to rezervisano za proleće i jesen. Tako da ćemo mi upravo da iskoristimo taj vakum programski da ovu salu sredimo, uredimo i da od septembra krenemo, znači sa pozorišnim festivalom, sa Walter Festom,
sa Kids Festom, i ono što je bitno da kažem, da ove godine mi imamo jubilej, a to je 70 godina od osnivanja Centra za kulturu i turizam Mladenovac, zapravo Centra za kulturu, sad Centra za kulturu i turizam, i mi spremamo ovde jednu ozbiljnu akademiju u novembru mesecu, koja će zapravo taj datum na jedan pravi način da obeleži.